šta? Hoće li biti šta? Do tebe. Kako si mi Savo? Kako ti, ja sam fenomenalno. Ja sam isto savršeno. Šta ima? Ništa, evo, malo, sad se upalila, majka. Mirela, hvala ti, ljubite, brate. 12. Šta je, Savo? Šta to se tako razgolušila? A nisam, nego mi je vruć, imam 30 stepeni u stanu. Što je, jel se ne sviđa moja odjedna kombinacija, molim te? Pa ne vidim. Pa kako ne vidiš? Pa šta je dolj niže? A gdje niže? Pa jel suknjice, jel su pantole neki? Nemam ništa. Pa vidiš da zato sam kameru pomjerila ka gore. Šta je? Pa nije zar da sam te sad razočarala. I Batiniću, hvala ti, ljubite, brate. Silikon? Ne, jesu, vidiš kako je mekano. Pa ja sam sva prirodna, nema na meni hijaluron i to, nema ništa. Nemoj zajebavati. Života mi, kad ti kažem. Ne mogu da vjerujem. Ljudi, mante se u komentarima drva i svega. Vidite da gledam tamo, ne mogu se ljudima zapaliti koji bacaju ruže, a kamoli šta drugo. Hvala ti puno. Ajmo tapkamo, ljudi. Muža nemaš. Nemam ni simpatiju. Sve kako meni odgovara. Voliš plavuše, jel? Volim najviše na svijetu, sam za plavo im gledao. Ja. Neki mene neko voli. Majke. Ljudi, da more prošao bi kroz ovaj telefon, ošao bi direktno kod nje u sobu. Bujrum. Odakle si? Iz Sarajeva. U Sarajevu baš živiš? Baš u Sarajevu. Šta bi? Baš u Žeku Štradu. Šta ima u Sarajevu? Snijega, vala. Kod tebe šta ima? Snijega i kod mene, boga me. Jel? Pa ja ti kažem, zima. Idi makar razbi čašu vode se. Men? Evo, imam ovdje kol. Nemoj kolu piti, nije zdrava. Što nije zdrava? Hvala, burza. Nije, boga mi. Hvala. Šta bi? Nije zdrava, u pravu si ti. Zovite Savle. Jesi počeli igrat meč sa njom? Hvala, Viko. Pa šta kontaš?